Što se tiče onog stajskog đubriva, da raštrkano je po svuda da treba da se napravi kocka 6 sa 3 i da se raspodelimo što se tiče paba. Znači, rekao je što se tiče onog stajskog đubriva, da raštrkano je po svuda da treba da se napravi kocka 6 sa 3 i da se to đubre složi sa vilama, znači neko od muškaraca ko je jak. Eto, Jackson i Filip, oni treniraju. Jedna, o čemu stalo? Ne ideš u štalu đubre, samo treba se prebaci. Znači, ne znam, ja mislim da ima negde oko 3 vile. Ja ću biti tamo sa vama. Znači, to treba, to đubre, rekao je da to mora pohitno. Prošli put je to rekao, međutim, kiša je padala u ponedeljak ono kad je bio. Kiša je padala, nije moglo da se radi. Zato što ljudi kad budu došli sa...